Mi da nismo imali sredstva od privrede, gde smo rezultate ostvarili ozbiljne u prethodne 4 godine, mi ne bi mogli uopšte pričati o turizmu. Dakle, Keltsko selo, znate da je bilo započeto i tako je stajalo 7 ili 8 godina. Kako smo ga završili? Pa tako što smo imali nove investicije, obezbedili sredstvo da se završi Keltsko selo, koje danas zaista predstavlja jednu od lepših turističkih destinacija kada pričamo ne samo o Inđiji, nego čitavoj AP Vojvodini, ali naravno i Republici Srbiji. Nema ko nije došao u ovih nekoliko meseci i obišao Keltsko selo.